naš pacijent Marko koji nam je došao iz Slovenije. Njegova želja je bila da uradi Hollywood Smile u obe vilice, a sad smo radili u gornju za početak. Dobio je jedne prelepe zube, on je presrećan. Donja vilica će doći na red sledeće godine i ovo je smo dobili od njega danas. Vidite koliko je lepo da sve ima, svašta ima. I on bi volio nešto da kaže na tu temu, pošto je presrećan sa donjim zubima. Evo Marko, izvoli. Da, sad kad smo baš počeli ovo, to je najmanje šta ja mogu vama pokloniti. Vi ste meni sve poklonili. Da bi ja mogu vama, ja bi vama poklonio sve. Hvala puno. Ja ne mogu da opišem, da vam opišem kako sam srećan. Ne mogu da vam stvarno da opišem kako sam srećan, to će mi sigurno život promeniti. Odmah prvi dan, to je bila tolika razlika. U samom meni šta sam osjetio, mislim kad sam pogledao ovaj rad šta ste uradili, stvarno sam presrećan. Baš ste jaki profesionalci, i vi doktor, i doktorca, i čitava vaša ekipa, bili ste cijelo vrijeme uz mene. Super, Marko, hvala. Ja stvarno ne mogu da se zahvalim. Hvala ne, puno, ne Marko. Ne mogu da se zahvalim, stvarno. Hvala puno. I samo mi je žao što nisam ranije došao. Samo je to. Vidimo se za donje zupu.